na čudo, je nezva smo kap, otišla u svet da napravi slap. Sana Slapović čiste vode, svuda po svetu hode i šire svuda čistoću. Čista voda sa Dunava, mnogo može, mnogo daje. Zdrava voda sa Dunava, svima nama zdravlje daje. Kroz vodu se dobra množi, voda nam se čista daje. Čujemo je tako čistu da nam dugo, dugo traje. Čudo jeste, ali moguće, vera u to neka traje. Čuvaj čistu vodu uvek, neka bude čista dovek. Veruj u dunavsko čudo, u kapi čiste i snažne. Možda je nekom ludo, ali znaj da su naše poruke snažne. Kao oči u glavi, čuvajmo dunavske vode.